Sve te neka priča ovaj, koji se opet provlači kroz medije da Marina ima neki spisak, odnosno svesku dugovanja koje se strade duguje novac za pesme i tako da. Je li to istina? Marina zaista ima takvu svesku? Mama ima samo svoje sveske sa svojim zapisanim pesmama, zapisanim mobilnim telefonima, spisak za pijac uvek negde tu postoji. I to je to, moja mama nije bila žena koja je bila materijalista, koliko god je volela materijalne stvari, ali nije brinula o tome, apsolutno tako nešto ne postoji. Da. Svi kažu da im je Marina, mislim, postoje ljudi koji kažu da im je Marina pomagala, da im je neke tekstove pisala iza džabe, da nije htjela da im naplati, da im Pa je... jeste, to je sigurno radila i to je radila iz ljubavi, uvek je radila to iz dobre volje. E sad, da li se to vratilo ili nije, ona je bila takva žena koja prosto nikad nije, žena koja je bila spremna da oprosti sve i nije bila zlopamtilo nikad. Njoj su svi po defaultu uvek bili dobri. Mislim da je to zapravo i njena veličina i da će zato i trajati, zato što je ona uvek gledala stvari sa te tačke da su svi nekako dobri i da je sve u suštini dobro. Bez obzira da li su ti radovi crni ili su ti radovi svetli, nema veze. Opet mislim da je to ta jačina te neke energije koja je dala tu njoj moć da traje tolike godine i da drži kvalitet svih tih godina i da bude ono što jeste, mislim. Marina Tucaković zapravo, ajde, kad ovdje sad ne pričamo o majci, ovdje pričamo o Marini Tucaković kao nekom ko je, pa ja mogu da kažem, uveo zapravo profesiju tekstopisca u našoj zemlji. Neko ko je krstio taj jezik i profesiju. I mislim da je samo upravo zbog te pozitivne energije koju je imala. Da li ćeš ti sada nakon Marinine smrti nastaviti da održavaš kontakte koje je Marina održavala? Apsolutno, uvek će održavati kontakt sa ljudima koje ona volela i koji su nju volele. Ona me tako i učila da kada bi te kontakte prekinuo, to sigurno, to bi bukvalno bilo suprotno svemu onome čemu me učila i što bi i onom duhu kojim se vodila i živala. Hvala ti puno što Ništa, si hvala tebi, razgovarao sa Pero. mnom i... I hvala ti na zahvaljujem se pre svega na poverenju.